došli u novi video na kanalu Ser Naisus Art. Danas vam prikazujem umetnost u vidu maketarstva. Kao što možete da vidite, snimam moju dioramu u HO razmeri, HO scale 1.87. Diorama je pravljena, to jest diorama se pravi, ovo je part 1, ovo je prvi deo. Diorama je uređena tek nekih 30%, ostalo je mnogo toga da se još odradi. Zato će biti još dva dela. Kao što možete da vidite, ovde imamo jednu figuru konja koji stoji na livadi. Ovde imamo kraj pruge, njega treba još da ofarbam u druge boje, ne samo u crveno. Onda ovde imamo jednog čoveka koji pazi na vozove koji nailaze iz jedne i druge kolone. Imamo ovde jedan znak za usporavanje voza, dok je ovde drugi znak za stopiranje voza ili kraj pruge. Dalje ovde imamo dva čoveka koji pričaju jedan sa drugim ispred radionice. Ovo je kuća, inače radionica. Kao što možete da vidite odavde, evo su, znači, ovde merdevine, skele, kuća je u izgradnji. Znači, kuća je radionica u zgradi i tu su dva Hot Wheels automobila. U sredini imamo ono što će biti kasnije jezero. Sad možda ne izgleda još kao jezero, treba da se oboji još unutra bojom, još odgovarajućim bojama i da se prelije providni gel. Ovde imamo, znači, skretnicu, imamo dva drveta, samo što će ova dva drveta verovatno biti zamenjena, pošto su ovo prirodna drveća koja sam nalazio, nebitno gde, ne bi da otkrivam to. Biće zamenjena plastičnim drvećima, drvećem koje je mnogo realističnije od ovih. To su neka drva kao što su ova ovde ili kao što je ovo ovde odrađeno. Ovde na levoj strani imamo kuću u obliku zamka, s tim što ona je tek započeta. Na celom ovom prostoru ovde oko kuće, znači ovde oko kuće, će biti brdo. Kuća će biti podignuta negde otprilike do ovde, to jest brdo, i na njoj će biti kuća. Ovo je privremeni peron koji sam stavio samo radi demonstracije. Treba da napravim nov peron koji će biti mnogo realističniji nego ovaj. Tako da očekujete to. Evo, pruga je urađena. Treba samo da se dospe još nasipa sa leve i sa desne strane pruge. Znači, ovu maketu pravim za takmičenje u maketama mini železnica. Znači, vidite prugu i odmah treba da vam bude jasno da je ovo maketa za mini železnice. Ovo je, znači, prvi deo. Sad, da sam ja snimao sve što sam radio na maketi detalj po detalj, klip bi trebao da traje 3 dana. Tako da sam odlučio da snimim deo po deo kako završavam. Sad sam snimio, znači, početne radove, gde se šta nalazi. Takođe, ulične svetiljke će biti postavljene ovde i ovde ispred radionice. I tri najverovatnije, jedna ovde, jedna ovde i jedna ovde oko zamka. Ovde će da ide, znači, žbunje i trava. Ovde sam već stavio deo trave, kao što vidite. Tu će da se nastavi trava oko cele kuće, sve do zamka. Tu idu stenje i kamenje i brdo na kojem će biti zamak. Ovde će isto biti trava. Planiram da postavim ove veličine još 3 drveta. Mislim da je to sasvim dovoljno za maketu. Evo su obeleženi
znakovi za drvo, jedno će ići tu, jedno će ići ovde i ovde i jedno će ići iza kuće i za konja ovde. Znači, to je maketa za izložbu. Inače, ne znam da li ste znali, makete koje idu na izložbu, diorame, to jest, ako osvoje drugo, treće ili prvo mesto, njima se vrednost povećava. Svaki put kad osvoje neko mesto, cena diorame raste, ali meni nije cilj da ovu dioramu prodam, ovo pravim za svoju dušu i za takmičenja. Tako da ovo je part 1, deo prvi. Nadam se da ste uživali u ovom prvom delu. Znači, evo, pogledajte iz druge perspektive kako izgleda maketa, to jest diorama. Evo, vidite i tu dvorac, zamak sa kulom. Ovde jedno veoma verne replike drveta. Evo da vidite odozgo kako izgleda, kao bazen, jezero će tu biti. I radionica sa dva hot rod automobila, kamionet i vozilo Hot Wheels. Znači, dva znaka za zaustavljanje voza, drveće, nasip za prugu. Do sad ova maketa me iskoštala 7 evra dvorac, 10 evra radionica, šine oko 10 evra i ovaj HO ljudi, ove figure 500 dinara, ova dva automobila 7 evra, kraj pruge 10 evra i što se tiče materijala, uložio sam još 15-20 evra, znači negde oko 50 do 70 evra je uloženo do sad u ovu dioramu, bit će uloženo još dosta, ali će izgledati top. Toliko, dragi moji gledajci, za prvi deo, part 1 moje diorame, koja se zove inače Niška banja. Ovo je diorama iz preslikana železnička stanica iz Niške banje. Na tu stanicu me je pokojna baba vodila uvek da gledam vozove i da posmatram, da se vozim vozovima i da ih posmatram, da ih gledam. Tako da sam odlučio da napravim baš tu stanicu. Ona je ovako izgledala, ne znam kako sad izgleda, nisam bio preko 10 godina, ali tada je baš ovako izgledala. Tako da diorama ima i priču iza sebe. Nešto više će biti u trećem delu kada bude završena to skroz. Do sledećeg dela, part 2. Pozdrav i svako dobro od Najsusa.